U to ime, drago nam je da danas ovoj sednici prisustvuje gospodin Nikola Selaković, ministar pravde u Vladi Republike Srbije. Ja ga pozivam da nam se obrati. Izvolite, gospodine ministre. Uvaženi gospodine gradonačelniče, poštovani gospodine generale, časni oci, drage Užičanke i dragi Užičani. Obeležavanje dana našeg grada uz prisustvo jednog gosta koji nas nije zaboravio od prošle godine, njegove ekscelencije ambasadora Tunisa, počelo je ozbiljno, počelo je skromno i možda je to upravo ono što ga razlikuje od svih prethodnih obeležavanja ovoga dana. Počelo je jednim poučnim filmom. Za mene poučnim, ako ne u čitavoj njegovoj minutaži, a ono po jednoj rečenici. A ta rečenica upitne prirode glasi: da li je moguće da ovakav jedan grad na ovakvom jednom mestu poslednjih deceniju i po, ili možda više, nije uspeo da nametne svoj interes? Bojim se da je odgovor na to pitanje da grad nije stigao na red da nametne svoj interes zbog interesa pojedinih njegovih građana koji su se utrkivali da nametnu svoj interes. Iz koje god partije da su dolazili, kojoj god ideologiji da su pripadali i čime god da su se u životu bavili. Spremnost Užica da ide nabolje, spremnost Srbije da krene napred, zavisi isključivo i jedino od naše spremnosti da menjamo sebe. Kada više nije trebalo niko drugi da nas kažnjava, počela je da nas kažnjava priroda. Da nas kažnjava zbog našeg nemara, zbog naše nezainteresovanosti, da je sačuvamo, zbog okrenutosti onom što je interes pojedinca ili samoga sebe. I to je učinila baš u ovoj godini. To je učinila uzimajući ono bez čega čoveku života nema. Oduzimajući nam našu najbolju nekad u Srbiji zdravu pijaću vodu. Dragi moji Užičani, zapamtite dobro taj trenutak. Uveren sam da će ga svako od vaših ukućana, koji u dva navrata, a više od jednog meseca, provodio svoj život ovde u Užicu, jer je ostao bez nečega, bez čega života nema. Upamtite ga dobro, jer se tad pokazalo koliko smo zaboravili da na pravi način brinemo o sebi. Bog opomene jednom, opomene dva put, treći put više ne opominje. A ponašanje svih onih koji su bili odgovorni za brigu o Užicu, ne samo u trenutku kada je problem došao, nego i u prethodnim godinama, jer on nije nastao preko noći, govori o tome koliko ovaj grad, kao što kaže narator u filmu, nije uspeo da nametne svoj interes. Ne zaboravite, trebalo je prvo da ga nametne ovde, a onda da ga nameće i u Beogradu. Hvala Bogu. Užice, koje je nekada imalo svoju vojsku, svoju republiku, dobilo je u pomoć vojsku Srbije.
Vojska Srbije je u rekordnom roku problem Užičana za pijaćom vodom rešila. Vlada Srbije će taj problem trajno pomoći Užicu da reši izgradnjom nove fabrike vode. Ali nije to rešenje svih problema. Rešenje svih problema jeste na prvom mestu rešavanje problema u našim glavama, u našim lošim navikama, u našem nemaru. Voleo bih kada bi seli svi oni koji su bili na čelu Užica u prethodnih 10, 15, 20 godina i samo razmislili koje su to sve prilike imali i propustili. I rekli onima koji danas vode brigu o Užicu, ne dozvolite da propustite više ni jednu jedinu priliku. Ne dozvolite da jednom ne bi bilo kasno. Ja nisam poznat po tome što držim govore koji su mračni, koji su neveseli. Znaju me kao nekoga ko priča o onome što je realno. Ja mislim da moramo da budemo i te kako realni, realniji nego ikada pre, da bismo ovaj divan grad sačuvali na prvom mestu sa njegovim divnim ljudima. Upravo to jeste bogatstvo Užica. Imalo ono prefiks ili ga nemalo. Bili ti ljudi stariji ili mlađi, obrazovaniji ili manje obrazovani, Bilo da su ovde u Užicu ili, kao što reče Tihi na ovim društvenim mrežama, negde daleko u svetu, sa željom da se Užice vrate. Ja sanjam o danu kada će u Užice dolaziti više mladih ljudi nego što iz njega sada odlaze. Ja sanjam o danu kada će se iz Užica do Beograda automobilom dolaziti za manje od 2 sata. Kada barska pruga više neće biti primer naše loše brige ili nebrige, naše želje da ne održavamo nešto lepo i nešto veliko i značajno što su napravili naši preci. Kada Užice više neće biti sivo, kada ću Užice moći da dođem i u sred decembra, a da dišem čist vazduh. Kada će Užice dolaziti ljudi sa strane, jer mu treba radne snage u njegovim pogonima, njegovim fabrikama, na njegovim radnim mestima. Mislim da je to san i mnogih od vas. Ali taj san neće početi da se ostvaruje sve dok se mnogi od nas ne probude. Drage Užičanke, dragi Užičani, drago moje Užice, želim ti srećan ovaj tvoj dan sa željom još jačom da sledeće godine u Užicu bude više radnih mesta, više rođenih beba, a i da Užice dobije pored načelnika generalštaba makar još jednog svog ministra. Neka vam je sa srećom.